Šta je komšija, neće? Neće. Probaj na leasing, uvek upali. Bilo da nabavljate novo ili polovno sa našeg lagera, opremu, mašine ili vozilo, VB Leasing vam nudi da do željenog dođete povoljno. Znaš šta, u pravu si. Jest da nije moje dok ga ne otplatim, ali nema veze. Bitno da ga ja koristim. I novo i polovno, a povoljno. Nije važno čije je, već da li vam radi posao. VB Leasing. Uvek upali. 011 201 6500. Ja sam stomatolog Igor Vesić i svoju zubarsku stolicu sam nabavio preko VB Leasinga. Ja sam Miša Pavlović, preduzetnik, uzeo sam građevinske mašine preko VB Leasinga. Ja sam Irena Drobnjak i nabavila sam na leasing ovu štamparsku mašinu. A sada nameravam da uzmem i auto preko VB Leasinga. Ja sam Nabavila sam na leasingu, a sada nameravam da sam građevinske mašine. Svi ovi ljudi su nam ukazali poverenje. Oni finansiraju nabavku svoje opreme, mašina i vozila preko VB Leasinga. Dođite i vi do željenog brzo, lako i povoljno. Bilo da nabavljate novo ili polovno sa našeg lagera. VB Leasing. Poverenje povezuje. 011 201 6500.